ni mi nemamo taj odgovor. Zvanično još nikakav odgovor nemamo, mi smo sinoć imali zbor, diskutovali oko toj lokaciji za Sveti Ivan i to je to. Mi smo pokazali, vi i ja, ovu reportažu od sinoće, ljudi su vidjeli kako se zove ona, gde prolazi voda kad se popio od Ozgorovina, da, ima ime, vi ste mi rekli neko ime, vidjeli smo gore gde je pripremljeno da se kopa, jel vi stojite na svom stanovištu da nećete dozvoliti da se ide gore? Ne, iznad Krupca sigurno nećemo dozvoliti. To je definitivno odluka donešena da iznad Krupca neće biti ukopavanje. Nećemo mi dozvoliti, a sad... Vi ste mi pokazali da je to Ražanski atar, da. I da je na sednici u okrugu predsjednik mesne zajednice Poljske Ražane rekao da neće biti problem. Da ne ugrožava stanovništvo. Da, kmet i potpredsjednik mesne zajednice nisu izneli tu parcelu, mi nismo ni znali da tu ima državna, pošto se postavilo pitanje gde ima državno zemljište tu za ukop. Znači da nije iznad Krupac, da se skloni od Krupac, a da je državno zemljište. Oni ljudi ne znaju iz opštine. Neće to da pravi problem tamo gde vi ste mi objašnjavali da je na vrhu? Ono je gore na vrhu, pa pazi, a sad što se tiče Krupca neće da pravi. Problem za Krupac ne predstavlja, sad za druge ne znamo. Opšta je ocena bila navodno da neće pravi problem ovde gde... Da, pa jednostavno mi štitimo naše selo, pa sad to je to. Dakle, sutra je taj dan kad će uzimati... Najvjerojatnije, pretpostavljam da oni mora to od sutra da krenu da završi. Žurite, imate dosta posla. Da, evo vidite da sam... Da, hvala vam lepo što ste došli. Hvala i vama.